Ovo je moja škola. Osnovna škola Stevan Sinđelić. Na ovom je mestu već više od 40 godina. Nas đaka ovde ima preko 700. Mi mlađi imamo svoj sprat. Imamo svoje učiteljice. Svako svoju. Mnogo nas dece nema ko da čuva, jer nam roditelji rade, ali zato imamo naš boravak. Tu, u boravku, radimo domaći, a onda se igramo, slušamo muziku i družimo se. Kad ogladnimo, pravac u kuhinju. Škola je jedna ozbiljna stvar. Mora da se uči, ima da se radi. Ništa dok ne zagreješ stolicu, kaže moj deka. Ali na sreću, nastavnici se trude, pa nam učenje često postane zabavno. Tragamo, istražujemo, pravimo eksperimente, vežbamo na kompjuterima. Što se sporta tiče, naše ekipe su uvek među prvima u gradu. Vredno treniramo. Ima mesta za sve. Velika sala, tri terena, ko šta voli. Moja škola ima i nadimak. Kad nas neko pita u koju školu idemo, mi uvek odgovorimo u Sinđu. Naš školski časopis se isto tako zove Sinđa. Njega stvaraju đaci na novinarskoj sekciji. Postoji još mnogo zanimljivih sekcija u mojoj školi. Biraš šta ti se sviđa. Volimo da crtamo, vajamo, plešemo. Oni koji vole da pevaju, idu na hor. Imamo i školu šaha. A možemo da učimo i kineski jezik. Mnogo ljudi se brine da nama u školi bude dobro. I tako mi rastemo u našoj školi. Prođe celih 8 godina. Svake godine ispratimo jednu generaciju maturanata. A njih za mene neki novi klinci.